Mi smo sa svoje strane, kao i uvek do sada, pristupili maksimalno konstruktivno. Proanalizirali smo predlog koji su oni sastavili zajednički, predlog tema, i potrudili se da pronađemo što je moguće više elemenata na koje, verujemo, možemo da pronađemo zajednički, za sve prihvatljiv, pozitivan okvir. U tom smislu smo i dali svoje komentare, objasnili svoje pozicije i verujemo da će biti dovoljno prostora da na bazi tih pozicija nastavimo razgovor u toku današnjeg i sutrašnjeg dana i verujemo pronađemo neki zajednički imenitelj kojim će biti zadovoljni svi, odnosno većina učesnika ovog dijaloga. Ne računajući naravno one koji unapred se znalo nisu zadovoljni ni na koji način i koji su samo došli zato da bi otišli. Verujemo da možemo da dođemo do dogovora. Da li hoćemo na kraju ili ne, naravno, zavisi od i svih ostalih, ali mi smo sa svoje strane sa maksimalnom dobrom voljom ušli u ovaj proces, tako da mogu da kažem da se nadam. Da tamo gde ima realnog prostora da neke stvari dodatno unapredimo, mi smo o tome otvoreno govorili više puta, mi smo na to spremni. Primera radi, govorili smo o biračkim spiskovima. Dakle, ako je jedna od predloženih mera da učinimo to pitanje još transparentnim, pa da se uvede neka striktna obaveza da se sadržaj objavljuje redovno, da postoji utvrđena dinamika kada će to da se radi, mi sa time nemamo nikakav problem. Što se tiče izbornog postupka, da sve što može danas u eri savremenih tehnologija da se radi brže, digitalizovano, da bude objavljeno online, mi smo uvek bili za ta rešenja. Pitanje je, znači, samo naravno da li je nešto tehnički moguće ili nije. Ako je izvodljivo, može svako unapred da računa da smo mi za. I tako, ima sličnih pitanja, ali kao što smo rekli, nama je važno da to uvek bude u skladu sa zakonom i da to bude nešto što ima smisla. I ako se i ostali budu držali takvog pristupa, ja verujem da smo ne samo na dobrom zajedničkom tragu, nego da i govorimo istim jezikom. Danas, čini mi se, niko nije nudio ništa. Mi smo razgovarali o onom predlogu koji je došao od strane kofasilitatora. Ali to će verovatno da vam objasne dobro oni koji su vam kazali da nešto nije u redu, pa verujete više njima nego uredniku Simonoviću. Svi su znali da je to zapravo bio cilj njihovog današnjeg dolaska. Da su se danas ovde pojavili kako bi onda teatralno i dramatično saopštili da odlaze kući. To su znali svi u ovoj zemlji i na tome već nekoliko dana sigurno. Tako da ništa tu nema iznenađujuće, ne samo za našu delegaciju, nego čini mi se ni za bilo koga drugog od učesnika, uključujući, verujem, i kofasilitator, ali nikoga u Srbiji definitivno. Ako su kao alternativu planirali da otežaju dijalog, da ga možda na neki način sabotiraju, pa sad to neće da rade, možda na taj način da, ali suštinski priča o ozbiljnim temama ostaće priča za ozbiljne ljude. Ko je rešio da će da radi bilo šta drugo, široko mu polje, samo naravno da to ne podrazumeva bilo kakvo nasilje, pretnje. Znate već čitav onaj arsenal kojim neprekidno mašu već mesecima i godinama. Znači, to ne treba apsolutno nikome. U tome sreće nema ni za onoga ko tim preti, ni za onoga koga bi ispred sebe isturio kao što su radili već mnogo puta, niti bilo kome drugom u ovoj zemlji. I to je, čini mi se, takođe jedna od stvari koje su svima jasne. Koji hoće da prihvata i priznaju da su im jasne, ko neće, to je drugo. Ako niste pratili kako je tekao ovaj proces, mi smo još pre godinu i po dana zaključili da ćemo da imamo ove sastanke. Ako me već pitate zašto imamo ove sastanke, ja vam lepo kažem. Zato što smo tokom prve runde dijaloga koji smo vodili pre godinu i po dana, i to se nalazi u našim zaključcima iz tog perioda, dogovorili da ćemo nakon izbora koji se održavaju 2020. godine da nastavimo sa sastancima. Ako smo utvrdili da je sa izborima apsolutno sve u redu i da to zna i Evropski parlament, niste još utvrdili? Ne. Dobro, mislim da bi najbolje bilo da u tom smislu vi konsultujete u originalu reči vaše kolege Simonovića, jer je on to dobro objasnio, bih rekao. On je rekao da je sa izbornim uslovima sve u redu. Naravno, nedostatak politike i nedostatak snage da se napravi rezultat kod bivšeg režima, to je suštinski problem. I verujem da će on to sigurno dobro da vam objasni. Što se tiče našeg stava, mi smo, čini mi se, na desetak različitih formulacija predloga koje smo dobili od strane kofasilitatora.
odgovorili na, rekao bih, primarno pozitivan način. Objasnili smo za šta može da se pronađe rešenje, da to bude u skladu sa našim propisima, našim poretkom i našim zakonima. I ako se držimo tog principa, ja verujem da će i svi ostali prepoznati da je to najbolji mogući način. Tako da kada kažemo sa dobrom voljom smo pristupili i neka rešenja ponudili, eto to smo tako uradili. Bilo apsolutno ništa strašno. Oni su rekli šta su imali i nakon toga su se pokupili da idu, a mi smo sa svoje strane, kao što sam vam rekao, izneli svoje stavove u maksimalno konstruktivnom, na maksimalno konstruktivan način i naravno, kao što je to uvek slučaj na ovim sastancima, prokomentarisali smo pozicije onih drugih koji su govorili pre ili nakon nas. Tako da nije bilo apsolutno ništa strašno, ništa tragično. Ono što bi trebalo da ne, apsolutno nikakvog vređanja nije bilo. S naše strane, naravno, govorimo o pozicijama naše delegacije i onome što mi izgovaramo. A šta izgovaraju drugi, u skladu sa pravilima Chatham House-a, ne bi trebalo da navodimo mi. Ja verujem da će se pohvaliti sami šta su kazali, šta su imali da saopšte. U ovoj zemlji svi znaju da izbornim uslovima suštinski ne fali ništa i da su oni koji govore drugačije i sami svesni da ne izgovaraju istinu i to vrlo namjerno rade. A šta zaista misle, otkriju s vremena na vreme. I vi ste čuli da je urednik novina koja se zovu Nova, Simonović, to je objasnio na najbolji mogući način. On je rekao, njihove pozicije i prošle godine su bile takve da neće na izbore, ne zbog toga što imaju bilo šta da zamere izbornim uslovima. Znaju i oni, kao što i znaju svi ostali u ovoj zemlji, da nemaju šta da zamere. Nego su imali suštinski problem što nemaju politiku i što su procenili da su i suviše slabi. I da bi izlaskom na izbore javno, zvanično, mogli samo da dožive težak debakl i toga su želeli da se spasu.